Ne plači dušo, sad budi jaka. Još nije prošlo. Udar još jedan. Pa ideš u mene. Šta se ti vrtiš tu? Šta se vrtiš tu, koji kurac, bre? Jebem li te u šta, bre? Šta je bilo? Halo, bre! Šta je bilo? Sedi. Ubio ga, bre! 63! 63! Pao! Dvojica, udri ga u kola, to dete da ima zve. Pao. Ispredemo puška. Evo, viš kako mu ispada i puška i metka. Pokupljam dokaze! Pomfrit mu ispao, bre, te. Prvim kampir mu ispao. Deti metka za kola. Pokupio sam mu pomfrit, bre. Sad budi jaka, još nije prošlo sve. Ne plaći dušo, sad budi jaka, još nije prošlo sve. Sutra s tobom neću biti, odnos i već život dalje. Ja te volim, a šta mogu, sudina me napuštaje. Sutra s tobom neću biti, odnos i već život dalje. Ja te volim, a šta mogu, sudina me napuštaje. Sve. Evo već je ponoć, ne prati me više, suvišno sada je sve. No? Evo ga. Evo ga u kola. 63. Uvijek još, uvijek još. Pao. Kara kara. 63. Pao. Još jedan ga ima. A? Zaglavio se. Koliko zanimljivo. Ovo češće mora raditi. Vama zanimljivo njima. Grizu u tastaturu. I tači leđa. Vratite se bre ovamo bre, alo, tamo grinzona. 58 ti je. Bravo. Pa što njima metkovi ne ispadaju? Pa ima prime. Pa ne, pa i da ima prime ne. Evo ga izašao, ej, alo. Alo, alo, treba vas i u pomoć. Čekaj, čekaj, evo dolazi. Evo vas. Ništa, pa vidi. Vas i gipo bi. Opa, milion. Aj stani da ih zabada. Ja ne mogu da pucam. F1 radim. A što to radiš? Ne mogu da pucam, glupani. Ćuti, bre. Pa što? Pa. Pa. Radiš F1, ja pobili smo ih. Koji ti kurac? Šaljem, kurac. Mrtav. Mrtav. Mrtav sam! Momci 5 i 20, što nemamo nikog na kapiju? Čekajte! Možda možda smirimo situaciju da se ne bijete, ej! Sedi da ti ne uhapse, dođi! Vozi! A što ovaj bata se oko tebe u kola? Jo, šta ih je, duše? Ja spasio.